krenula kamera i izvoli. Aj svi podigli taške plaće. Pa ja nemam stoka. Ajde. Čekaj da on popiti. Snimam ja mene. Počinjem bez njega. Ajde, jedemo sutra. Čekaj, sam dođem. Što baš? Aj Milne. Aj Milne, kiša će. To nastavu sa sirom. Mogu ja samo činu na brzinu uskliknuti? Uskliknimo s ljubav. Sad vi kao. Bože. Ljepana. Evo vi novi. Pa ti opet. Evo šta pije. Ja pijem antibiotik. Čekaj, čuti. Pa brate, donesi antibiotik. Evo, pravi. Pa ti donesi antibiotik. Ajde, čuti. Ira, ajmo. Živim pitenu. A moraš da budeš ovdje. I da kažeš, sledeći budem očin. Ajde, čao. Ajde, ću čutati. Sve je počelo 2007. godine. Na Brdovitom Balkanu. Ne vezi da. Sad je 2011. Da? Mi smo zajedno skupa već 4 godine. Imamo nekih novih, ima nekih koji će letiti sledeće godine.